Ćao, vi gledate još jedno izdanje Detoksik emisije. Ovo su današnje priče o poznatima. Čekaj bre, mala. Još jedna serija, da. Vi ste mi uskočili na pola treninga, da. Moj trener me sprema za olimpijadu izgleda, da. Kako je krenuo, dotle ćemo i dogurati. Svaka roba ima svoga kupca. Znaš, i predrasude ima, ubiše nas predrasude i lažni moral. To je ono što ubija ovo društvo. Kako bi svoju liniju dovela do savršenstva, pevačica Dušica Grabović ide u teretanu bar 3 puta nedeljno. Mi smo išli sa njom da vidimo kako vežba i koliko se trudi. Osim o savršenoj figuri, sa njom smo pričali o njenoj novoj pesmi, Muškarcima, a za sam kraj imala je šta da poruči čuvenom Šaranu koji je napravio pesmu Žena od sultana. Ekipa Detoksik emisije još jedan trening je prekinula. Dok je Dušica Grabović vredno vežbala u teretani, mi smo došli da vidimo kako joj ide. Za olimpijadu. Dušica, moj... zabušavaš. Čekaj bre, mala. Još jedna serija, da. Vi ste mi uskočili na pola treninga, da. Moj trener me sprema za olimpijadu izgleda, da. Kako je krenuo, dotle ćemo i dogurati. Čekaj, šta kaže? S obzirom da se žališ kao i svaka žena za sada namacila koji kilogram. Pa jesam, u karantinu, da, ja sam jako samokritična, tako da meni svaki kilogram viška gore dole kad se pojavi, ja uvek gledam da korigujem to sa pravim ljudima, on je pravi trener, tako da. Pa Dušica sluša, naravno mogla bi da bude malo redovnija kao i svi ostali u ovo doba godine. Najviše moram da je kritikujem za to kad se ona pojavi u teretani, svi ostali prestaju da vežbaju jer izaziva veliku pometnju, tako da moramo da biramo termine kad dolazimo u teretanu. Pa da, posebni termini zato što zaista ja ne volim gužvu ni u ovo doba korone, a i inače sam neko ko voli da bude nekako sam, kad mi se neko posveti kao što mi se on posvećuje za vreme treninga, zaista volim da mi bude onako prazno. Ne volim gužvu, ja volim kad pevam da sam na bini, da svi ostali budu dole, tako da ne mislim, nego volim čisto da mi bude ono kao da imamo sav prostor za vežbanje i da i biram obične termine oko 12:01, tako da kad su ljudi na poslu, da. Kaže da ju u teretani prilaze i žene, ali i muškarci. E, pa mogu ti reći i žene i muškarci, znaš zašto? Zato što u teretani muškarci ne vide ono što ja, u slačionici u stvari. Hoću da kažem, i kad se skinem, ne vodim računa o tome, mislim da se odmah prekrivam peškirom, pa kad me vide onako golu, pitaju me, da li su to tvoje grude, da li je to tvoja guza? Tako da, žene su malo onako, da. Čak sam jednoj ženi dozvolila da pipne iskreno u bivšoj teretani, ne ovde, ali prosto mene kad vide, valjda, tako, eto, pitaju. Mislim, pitaju i moje trenere šta Dušica jede i kako je treniraš da mi izgledamo kao ona. Mislim da su više geni nego što je inače to, ali trud, upornost i rad se uvek isplati, tako da bez treninga ništa. Pošto ima crni pojas u karateu i veoma je spremna, pitali smo je da li je nekada morala da primenjuje silu. Pa ne primenjujem ja silu tek tako. Daleko od toga, ja sam pre svega dama, tako da sila u mom slučaju uvek razgovor, verbalno, ako ne mogu nekog da pobedim, ne moram da upotrebljam silu. Nisam agresivan tip, ja sam vaga, diplomata, tako da apsolutno sila nije potrebna. Ranije sam imala, da, ja sam se takmičila u borbama, tako da sam imala i slomljen nos i svašta nešto, ali dobro, nisam više u karate upravo zbog tih povreda koje sam imala, ali se vrlo rado prisetim i kimona i tih dana kada sam bila što kažu, telo pamti, mišić pamti, tako da ja ne moram puno da radim na sebi da bi dovela svoju liniju do savršenstva, eto. Samo za našu emisiju ekskluzivno je otkrila da je ponuđena uloga u popularnoj seriji Igra sudbine. Jeste, i mene su zvali za to. E, taj reditelj koji je mene zvao, sam dobila poziv za ulogu u seriji Igra sudbine. Da, da, i to pre doba korone kada sam sletela iz Australije, baš kada sam sletela u Singapur i kada sam letela ka Srbiji, ja sam se u tom momentu dogovarala sa njima, imala čak 3 probe, ali sam to držala u tajnosti. Evo, vi ste prvi ekskluziva za Toksikove i da su me zaista pozvali za ulogu u seriji Igra sudbine. Tako da možda se to i obistini, samo ova doba korona nam je poremetilo
mislim, rad u pozorištu nije dozvoljena. Ja kao klinka sam imala te afinitete da budem glumica i zaista umem to da radim prosto, tako da on je negde video preko Instagrama da sam negde podobna za neku ulogu, tako da vidjet ćemo ako se to ostvari, eto vi ćete znati prvi, da. Rekla nam je i da se divi glumici Lidiji Vukićević sa kojom će igrati u pomenutoj seriji. Jo, ona je meni najzgodnija žena koja zaista, žena koja toliko godina ima i toliko vodi računa o sebi, mada ona je meni ceo život lepa. Čini mi se da nikad njena lepota nije prestala onako da isijava iz nje i unutrašnja lepota i spoljašnja lepota, prosto žena je svaka je čast. Ja bih voljela u njenim godinama da izgledam kao ona, eto da, tako da, što da ne, voljela bi zaista. Rame uz rame, to je nešto što bi negde dalo i pečat i mojoj karijeri, zašto da ne, da se ne oprobam u nekim drugim vodama, ja bih voljela, eto. Ako se to ostvari, ja ću biti najsrećnija, iskreno, da. Za sebe kaže da ume sve da radi, ali i da ne ume da se opusti, pa joj često muškarci zameraju što sve želi sama i ne traži ničiju pomoć. Pa to je moja greška, iskreno ti kažem, svi moji muškarci koji me upoznaju me pitaju zašto meni ne prepustiš neke stvari, zato što sam navikla negde da kad sam izgubila majku, živela sam sa 3 muškarca i onda sam naučila uz njih sve i prosto nekad ne umem da pitam, mislim da je sve na meni i mislim da sve što radim najbolje radim i onda sve padne na mene, tako da ta težina koju ja osjećam što sam perfekcionista u svemu i što volim da mi sve bude potaman, muškarci ne prihvataju, prosto oni vole da se pokažu ono kao petlovi, daj ja ću da ti završim nešto, nemoj ženo sve sama, ono kao, ali to je do mene, nije do njih, postoje muškarci koji hoće da mi pomognu i postoje muškarci koje volim u svom životu, počeo od mog oca, preko prijatelja, preko momka, bivšeg, sadašnjeg, nije bitno, ali prosto to je do mene, zato što sam ja navikla nekako sama, jaka sam, mogu ja to. Novu pesmu još uvek čuva od publike, a evo i zašto. Ja sam spremila već pesmu, ja tu pesmu najavljam, mislim da sam dojadila Bogu i narodu. Tako da, mi smo trebali u martu da snimamo u Vijetnamu, pa smo menjali lokacije i ovaj dečko je trebao da bude u spotu, moj trener, da. Tako da, verovatno će to i da se obistini samo kad prođe ovo, jer mislim da nema svrhu snimati spot ukoliko ne mogu da povećam cenu nastupa. Ja pesmom hoću da podignem cenu svojih nastupa i broj svojih nastupa. Tako da sam sad totalno onemogućeno je prosto da, i odlučila sam da odložim snimanje za eto, recimo ili avgust ili septembar, pa da čuvam nekako taj spot u fioci i kada bude se sve regulisalo i krenulo, onda da ga izbacim. Otkrila nam je da će pozvati Šarana Allegra da vidi da li on ima neki hit za nju. Evo ova devojka što je radio Šaran Allegro, veruj mi, Šaran mi je komšija i planirala sam baš da ga zovem, da pitam da li ima neku pesmu iza mene, pošto je čovek multitalent i ova devojka je napravila bum. Eto, da damo i njima reklamu, ali svaka je čast. Jutro sam je gledala na jutarnjem programu i devojka je ono, prvi put se pojavila i napravila hit. Ja za svakog imam ono, mesto pod suncem. Ja bih volela da mi radi pesmu Šaran, uradit ćeš mi, ja sam sledećaka. Dragan Marinković Maca pre manje od mesec dana otvorio je restoran. Mi smo bili na svečanom otvaranju, a u prilogu pogledajte šta nam je glumac, ali i ugostitelj rekao. Iako nije iz ugostiteljskih voda, Dragan Marinković Maca snalazi se dobro i u ovom poslu. A pogledajte kako nas je ugostio. Dobrodošli. Hvala. Pa normalno uvijek, kod majde. Živjeli u zdravlji, hvala. Pa tu sam, onaj blizu stanujem, sklonio sam se od nemogućnost parkiranja, ludila, nervoze, stresa, ovdje mi je sve, tu mi je Novi Sad, Evropa, Zagreb, Evropa, tu, dole nije. Na raskrsnici autoputeva, sasvim je okej, prijatno, i onda sam išao s Uzićem partnerom u ovim vremenima kad sam imao dovoljno i više nego slobodnog vremena kako sam navikao, jel?
Dogovorili smo se da otvorimo ovaj restorančić, lagana italijanska kuhinja, sjajna ekipa, si manđa bono što bi rekli, i ono, eto, crveno za grije, bijelo za smijeh, i ja volim kafanu, onaj, mislim. Iako i dalje pandemija koronavirusa, Maca se trudi da i dalje igra svoju novu predstavu Koti trese trešnicu, a tvrdi da su ljudi željni zabave. Ljudi su željni, evo sad sam bio, jutros došao iz Beča, iz Austrije, bio, izvinio sam iz Graca jutros, bio Beč, Linz, Grac, ljudi su, puno je bilo i bio nedavno ovdje kad sam bio Palić, Subotica, Krcato, bio, onda bio konzulat, uspjeli smo i na Gardušu, sam odigrao predstavu. Ljudi su željni, mislim da je to dobro, znaš, daj da se nasvijem, da promijenim temu, da nešto, znaš, ono, toliko imaju informacija o telefonu, da im telefon počne kašljati umjesto da zvoni. Kaže da se trudi da ostane pribran, ali da mora da prehranjuje porodicu i zato radi. Budala se ne boji, samo ne praši, ali šta ja to, otkud ja znam ko ima bubu, ko nema, ili ko će li me snajper opaliti, ili mogla je, evo ovdje je mala Milica Rakić zbog kolateralne štete, da ko je nazvala. Znaš, mislim, ne znaš, ti možeš kod kuće sjetiti i okliznej se u kad, ko što ima, na, i sad, ne treba se zatvarat, plašiti, jer ako strah počne da vlada tobom, ti si apsolutno u ozbiljnom problemu. Treba nastaviti živjeti shodno datim okolnostima maksimalno i raditi, a radi 100 ljudi, može predstav, može. Ja sam ohreni otac, ja nisam gadljiv na pare, jer imam i staru majku, dvoje djece, svoje guzove, ovo, to. Poštuje sve propise u svom restoranu, a smatra da nigde nije strogo kao kod nas. Neko živi tako, obavlja fiziološke potrebe. Šta je smisao života? Jede, spava, kaki i to je to. Ja ne znam kakav je naš. I ovo sad što nam se desilo, na distanci, nemoj se ljubit. Ove brnice, naš, eno, imam ja tamo onaj, šalim, mislim, ne, naravno, razumijem potpuno i mi poštujemo, naravno, moramo, ali, znaš, malo mi je sve kontradiktorno, sad sam, to, prošao sam preko Hrvatske, pa išao na Mađarsku, pa nešto do Slovačke, pa Austrije, Mirjane mi niko ne nosi. Krcato sve, Austrija puni, oni shopping mallovi, jedno na drugom, rasprodaje, oni ne znaju gdje su. Volim vas, dolazim. Jel me razumije? Znači, malo mi je sve ovo nonsens. Kada je bio u Beču, želeo da se druži sa svojom prijateljicom Draganom Mirković i njenim suprugom, ali nisu uspjeli da se sastanu, a evo i zašto. Sad sam je zvao ona, kad sam bio gore, mislio sam da ručamo Toni, Dragana i ja, i on kaže u nas Monte Carlo, izdržite, molim vas, izdržite. Pa nije, nema korone za bogati, ima za sve, ne znaš niko onaj. Eto i Novak je bio, kažu Fasovo, sad ko je Fasovo, ko nije, ima i Divljaka, šator samo da bi izašli u novinama, ali naš, evo ga gledam, ono, Hrvat, ništa, Mađarska, niko, ništa, naš, ono. Pitali smo glumca da li je supruga ljubomorna, pošto je on stalno u društvu lepih žena i često je na putu zbog posla. A, pa vidi, dozir ljubomore, ono, onaj, pa, je, o, pa dobro, nije to loše, naš, neke stvari... Ne da ti brani, znaš, moraš biti slobodan čovjek i ostalo, ali neke stvari koriguješ kad napraviš, ali kad napraviš dobar izbor kao što sam ja, mene je Bog pogledao sve ono. Nama je lijepo, okej, okay, poštujemo jedno drugo, onaj, ali ja stalno na putu, šta znači da je bolesnica, ne bio sa njom. A to, tako da nemam ja tu vrstu problema, ono, biti ljubomoran je okej, okay, ali biti posesivan je, sve što je radikalno, onda nije dobro. Jednostavno smarate i ne osjećaš se dobro, ono, nije to dobro nikako. To je svako zabranjeno voće je slađe. Bez obzira muško-žensko, pa i roditelj, nemoj ovo, nemoj ono, onda ti to ili namjerno ili nekako dođeš do toga, kao nemoj. Treba biti ono okej, okay, i na drugi način ukazati na neke stvari koje mogu biti negativna kao posljedice toga. Otkrio nam je i kako se njegova prijateljica, pevačica Sandra Afrika, snašla u njegovoj novoj predstavi Koti trese trešnicu. Sjajna je predstava, premijerno igrala Sandra Afrika, u Subotici se bi trebala na Paliću. Ja šta je? Pa vidi, nije jednostavno, sad ona je navikla clubbing, ovo ono, ali drugo je pozorišna publika. I bilo je mnogo zlih jezika i ovo ono, ja sam kuražio, nema potrebe, psi laju, karavani prolaze. Ne igramo Šekspira, ne igramo Vitkijevića, ne znam, Čehova i ostalo.
to je meni poražavajuće, kao što je Severina igrala u Ivan Plement i Zajc HNK ovaj. Riječki igrala Glembajeve. Ja mislim, Hrlaža se još okreće u grobu. To je malo pretjerano, naš. To je pre, kako kad bi meni neko rekao, ajde, ja mogu snimiti pjesmu, snimio sam. Nisam ušao u taj stan, nisam snimio Pavarotija, gdje malo otpjevaj, momak. Naš, to je najbliže rečeno na nepristojno. Prokomentarisao i svoj posao u realitiju Zadruga i pričao nam je o predrasudama sa kojima se svakodnevno sreće. Svaka roba ima svoga kupca. Naš, ona, i predrasude ima, ubiše nas predrasude i lažni moral. To je ono što ubija ovo društvo. To ne valja. Znači, on, naš, ja, kako to? Pa kako ti znaš da to postoji? Ja nisam, ja to ne gledam, ja nemam kad to da gledam. I ja, ono, ja nisam, kija, sloba, to što, ja to, kasnije sam malo nekom nešto rekao, ali ko je, šta? Ma normalno, nemam, ja, meni to ne interesuje ništa, ono, to ljudi, ko koga, s kim, ko spava, ma jebe, kako nije znao, ma što ću da znam, to mene ne interesuje, znaš, nemam kad da se bavim tuđim životima. Ovo je bilo sve za danas. Mi se vidimo u ponedeljak, a vi gledajte Toksik TV i zapratite nas na našem YouTube kanalu.